Imam tri pitanja za Vesić Gorana. Prvo pitanje je kada ćeš, Gorane, da pokažeš sve knjige nadzora koje štite sve ove tvoje besmislene, preskupe i štetne radove u Beogradu? Kada ćeš, Gorane, da nam kažeš čije firma preko koje si nabavio kocke na Trgu Republike? I kada ćeš, Gorane, da podneseš ostavku i spasiš sve ove građane u Beogradu koje maltretiraš već mesecima? Još jedna stvar, Gorane, a to ti obećavamo svi mi, građani Beograda, nećeš graditi žičaru na Kalemegdanu, jer ne postoji normalna osoba koja bi ušla da se vozi u toj žičari kada znamo da kocke koje si nabavio na Trgu Republike su imale rok trajanja 10 dana, kada znamo da si poplavio jedan deo grada. I Gorane, najbolje bi ti bilo da odgovore na sva ova pitanja koje ti mi postavljamo počneš već odmah da vežbaš, jer će istražni organi prvo tebe ispitivati.